Ovaj, prvo, i meni kad se pije, nikad ne bi uzelo nekog to kad nekom uzmeš. Ti si, znači, lopov. I to što je ona njemu uzela, to smatram da nije u redu. I smatram da je Marko totalno u pravu. Ako je odreagovao tako, jebi ga, puklo mu je, došlo mu je da se opusti i nekom uzima piće. Prvo, ne mislim da je bilo tri kapi, jer da je bilo tri kapi, to je bukvalno, to nema. Bilo je više od 50 kapi. Bilo je više od 50 kapi, sigurno, jako možda nisam videla. Jako možda nisam videla. Treće, moram da kažem, gospođe, ako se baš... Ček, samo izvidi sekundicu. Prosti, molim te, zaboravim. Razumete, ali ne bih to da li je bila jedna kapi. Nije bitno, da, naravno, tu hoću da kažem, ali posebno da nije možda bilo, nije pet kapi, 50 je bilo sigurno, ne možda nema. Ti, ovo su velike čaše. Ti kad nagriješ, ima više nego što treba. Ja bar tako gledam, isto male čašice, pa bilo je tri kapi, nego to velika čaša. Drugo, a treće, hoću kažem da gospođa, vaš zet, ako ima problem, ako se on osjeća uvređenim, to je zbog prezimena kako ga zovu, to on sam treba da kaže, a ne vi. Što ti ćeš meni da kažeš? Ne, ja treba da kažem. To je moje prezime. Ma naravno, i ovo je njemu smeta, ne mogu sam da kažem. Što ti pričate? Jesi završio? Ovo je sam da kažem, ovo je zbog vas ispada. Ovo je zbog vas ispada papuča Napolje. Sigurno, zato što ima papuča. Ne, zato što ga nazivaju Džekverovićem, draga devojko. Ovo je ispada papuča. Ne, zato što ga zato ispada to što ispada, a ne zbog nje, devojko. Koga voli kuraš, bre, ajde. Ajde, bebe. Dve žene, on je jedno muško sam i on tako ispada i ovdje možda kažeš, a bako to. Pa to si rekao, u stvari niko neće da kaže iskreno, da će ja kažem jer mene voli. Kurac, razumijem? Ja neću se svađam, ja samo kažem ono što jeste. Hvala, Marko je u pravu, Marko, svaka ti čast, ništa nisi pogrešio. Pozdravit ću te u ponedeljak. To je to, hvala. Kod Justina gledaj u ponedeljak u 7, pozdravit. To si ušla sa tebe, papuče, to si odmah rekla čim si ušla. Boco, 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 boco. Kad ne poštuješ zeta, onda... S kim pričate? Pa sa njom, bude mi uvatila, ajde, moram se reći.